Dejan Dragojević rešio je da raskine sa Aleksandrom Nikolić, dok je ona u zadruzi. Njemu je od samog početka smetalo njeno druženje sa muškim delom Bele kuće, te je priznao da je strahovao da će ga prevariti. Aleksandra nakon saznanja da je ostavljena nije gubila vreme, već se prepustila bivšem dečku Filipu Caru, sa kojim je tokom noći bila i intimna. Za to vreme, Dejan se provodio u jednoj diskoteci u društvu brata Davida i prijatelja. On je obukao belu košulju, stavio sat i puštio tompus, pa je sve to snimio i objavio na svom Instagramu. Ono što je privuklo veliku pažnju jeste pesma koju je objavio. Dragojević se pronašao u stuhovima pesme Tine Ivanović Mali crni vrag. Ko živi zid, ja blizu srca nikoga ne puštam. U ponoć pretvaram se u malog crnog vraga, poljubim, ostavim i nestajem bez traga, pevao je Dragojević. Dejan je ovim potezom sve iznenadio, budući da je nakon prevare bivše supruge Dalile Dragojević patio i danima plakao. Pobednik prve sezone Zadruge očigledno je okrenuo list. Ipak, on nije krio da je bio u depresiji, ali se brzo trgnuo i nastavio dalje. Trudim se da volim sebe, ali s obzirom na neke postupke koje sam uradio, da volim sebe možda to ne bih uradio. Sve dok pravim neke iste greške u životu voleo bih da volim sebe i da sam sebi na prvom mestu, ali mislim da je to nemoguće. Dok sebe ne stavim na prvo mesto, dešavaće mi se stvari koje mi se dešavaju. David mi pomaže da svu ljubav koju imam fokusiram prvenstveno na sebe. Imam anksiozne napade, ništa ne može da me izvuče iz depresije kad me uhvati, priznao je Dejan. Neću da se budim svako jutro da li me je devojka prevarila ili ne. Ona i dalje radi ono što je njoj zabranjeno i što sam joj jasno naglasio da me povređuje. Aleksandra je u top 5 najgorih ljudi u realitiju, jer sve što radi meni čini zlo. Prišla je Marku, prišla je Bilalu, svi znamo zašto je to uradila. Aleksandri je preneta informacija da nisam dobro, da sam na tabletama. Ona i dalje radi sve sa muškarcima, što meni smeta. Zašto ona priča u šiframa? Nešto se krije. Priča o lisicama, raduje se tome, govorio je Dejan o